kako su visoke temperature, izašli smo da pitamo Piroćance da li idu negde na odmor. Pa vi putujete li negde? Da, mi ćemo da putujemo, s tim što će naša predstava se zove jesenovanje jer idemo krajem septembra zbog obaveza, ali svakako smo odvojili nedelju dana za jedan dobar odmor. Gde putujete? Idemo u Grčku kao i svake godine. Ove godine smo se odlučili za Parugu. Da li ste zadovoljni Grčkom uopšte i ponudama koje pruže naše turističke agencije? Zadovoljni smo i septembra je jako povoljno. Što se cena tiče, stvarno je vrlo jeftino. Ovako, kako provodite letnje dane? Letnje dane, radno. Evo ovako, čuvamo se. Nije bilo tako toplo ove godine, pa se nismo umarali i znojili, ali u ovakvom društvu ne može biti loš. Idete negde na letovanje? Pa, bila sam na neki vikend. A gde? Do Vrnjačke banje. I kako u Vrnjačkoj banji? U Vrnjačkoj banji bio je festival. Fenomenalno, gužve su velike, odlično je za odmor i super. A kako provodite ove letnje dane? Pa uglavnom po kući, u šetnju i tako, ništa posebno, s obzirom da nam je loše vreme, nemamo prilike da se sučimo. Dobar dan. A kako provodite ove letnje dane? Ove letnje dane provodim šetajući, igrajući se sa decom, malo na keju, malo u parkiću, malo na bazenu, tako. A da li idete negde na letovanje? Ne. Ne? Ne. U Pirotu ćemo provesti leto. Nadam se da će Pirotsko kulturno leto imati sadržajan program. Neko letnje dane? Lepo, donekle radno. Jel se odmarate pomalo ili samo radite? Pomalo se i odmaramo, naravno. A kako se odmarate? Idete li na bazen negde? Pa na bazen trenutno ne dozvoljava vreme, ali nadamo se nekom odmoru. Da li putujete negde? Naravno. Gde? Crnu Goru. Konkretno? Konkretno Bar. Bar. Jeste bili i pre tamo ili? Naravno, ne menjamo godinama. Znači, dopada vam se mjesto? Dopada mi se. Da li naše agencije imaju dobre ponude ili je to više neka vaša organizacija? Ne, nažalost, naša organizacija i tako će biti. Što bi ovo leto u Pirotu? Pa malo sam putovala, ostatak leta će biti vezan za neko čitanje neobavezne literature. A gde ste putovali? Bila sam u Pragu. I kako je bilo? Prag je predivan. Jeste to išli preko neke agencije ili? Ne. Sama organizacija vaša? Ne, ćerka mi